Dosta je ljudi moji, mene Impe Zezo, jel se slažete sa mnom? Koliko se slažete, lajkujte ovaj video. A zašto to kažem? E pa bukvalno u njegovom prošlom videu Squid Game-a on je odlučio da postane lutka i da zeza mene. Što ću ja danas isto da uradim njemu? Međutim, on pojma nema da ću ja uopšte postati lutka, kako tako što zna da nemam Robuxa. Međutim, šta je što nadim bratu radio? Ja sam kupio Robuxe, kupio sam ovaj mod da postanem lutka i bukvalno ću danas da ga zezam. E sad, mi čekamo da se završi ova druga igra pa da krene prva, razumiješ, kako bi mi mogli da uvedemo ovaj video, tako da, eno im padna bukvalno tam, on mene trenutno ne čuje i nemojte se ništa čuti zašto će ovaj video da ima dva uvoda. Ovo je prvi, ovaj pravi, a ovaj drugi će da bude lažni, razumijete što vam pričam. Dobro, došli u novi video, ja sam Impe, pored mene je ovaj, Šone, ja. Šta ti je, majmune, kuš, jesi normalan, če, pa pobudalio skroz, nastroz. Lajkujte ovaj video, ako vam se sviđa moj uvod, ja. Tako je, braćo moje, lupte subscribe, upalite zvonce, znači, a vi znate šta mi danas radimo, vidite i sami, igramo ponovo Squid Game-a, halo i padine. Squid Game-a, jes, upravo to. Jesi sprema, slušaj, ne daj Bože da me troluješ ponovo kao što si prošli put, ubit ću brašno u tebi, jel to jasno? Šone, ništa, evo vidiš tamo ona opcija da budeš lutke, ja se ni približiš neću, ja veruj. Dobro, ja, nemoj da se približi. A? 10 metara je udaljen od tog. Dobro je, next 10 metara, budi još 10. E, slušaj me ovako, znači igra, Impe, jel ovo igra počela ili počinje? Halo? Nije, čekamo ti ja red, dođu ovdje, budi za mene i ovaj, jed govna. Ajde, ma ti jedi govna, konjino jedna luda. Ej, padine, jesi se slikao, da mi reci? Nisam, evo je. Ja sam se slikao i ulazim ovam. Ajde, Lucija, da slikaj. Eto me, idim. Ma nije ti konja da nova, neće da se slike, jesmo. Aha, dobro, im padine, halo. Gdje si, Roki? Ja sliko se, jesam, bogam sam. Gdje si, brate moj? Evo me ovdje, gdje ću biti. Dolazi ovamo, tu kraj mene stani, mislim malo se odalje. U stvar, znaš šta ću ja da radim? Slušaj, kako si ovdje uspio skočiti, bogat? Znam, ali sam nekako, a biti požio. Budali je čovjeka, slušaj, igra počinje za 5 sekundi. Oj, vidim i ja. Slušaj, ti ćeš ići ispred mene, sam da znaš. Dobro, neću da me gurneš. Znači, hoćeš, neću se ja gurnu, budalo. Aj, može. Ja može. Čuj ovi nešto. Samo pazi, Šone, da ne poginiš. Ko da ne poginim, a nema pojma. Nemoj, Impe, budiješ ti posto lutka. Nisam ba, konj jedan. Znači, zadali, stajde očelova, šta priča. Ja. E, ljudi moji, jeste spremni vi, da vidimo. Idemo. Znači, evo ga, kreće ovo, kreće trenutak istini. Ajmo, može. Nula. E, ajmo im padine. O, Impe, kreće. Pa, sad će za... A, evo ga, vidiš. Uj, šta ih je umrlo, šta ih je umrlo, ljudi moji. Šta ih je umrlo, umrlo ih petroje samo. Braćo moja, lajkenzi, bitenzi, klipenzi. Ajmo. Green light. Dobro. Dobar. Dobar. O, Impe, ti izdaleko odšu, buraz. Pa ja ću to povijem. Ti izdaleko otišu, ajmo. Nalaz, konjino jedna. Op. Sad crvenu, op. Dobre, pa što me nizi slušao, majmune jedna. Stao sam, boga mi sam stao. Joj, ma stao si ti, ali malo sutra, konjino jedna lud. Evo me spektetaš. Samo vas je troje ostalo živo. Boga, joj. Niš da pogneš tu. Pa ova lutka sve ubija, Impe. Niš da pogneš tu. Ko će da pogine? Ti. Sad ću ti, vidi ga što stati. Pa dobro je, na vrijeme sam, šut Impe. Samo ti ova crvenka ostala. Šut, sad ćemo vidjeti šta će biti. Šut, sad ćemo da vidimo, znači lagano. Crvenperka će da pobjedi. Oj! Oj, jel to pala? Joj, izgleda da je pala im padine. Ja ne uverim da je pogin. Jesi vidio koji sam ja master, samo mi rec. Ma jesi vidio koji sam ja master, brate moj. Sad ću pogin, sad ću... Ko će da pogini? Hvala, vidio. Vid, nije bilo red light. Pa normalno da nije bilo red light. Ja ne mogu da vjerujem. Kakva glupost. Pa čuj glupost, to je glupost, majmune, ja sam pobjedio ovdje, idemo na drugu igru. Sad će Impe da pobjedi u kolačićima, ja. Pa stani, jel i ti možeš sad da igraš kolačiće, jel? Jel mogu, pa logično da mogu konju jedan. Otkud znam, kon tam umro si u prvoj igri, ne možeš nastaviti reko drugu, ali dobro je šut. Nema to ovdje veze, ja, nema. Ma to je bitno, Rok, i ljudi moji sve ste vidjeli što Nadim brat pobjedio, znači laganini. Im padne, ti si nešto rano umro, da ti ja kažem. A pojedeš mi govno rano. Moš govno jedno u stranu, ajde očelo bu Impe. Ajde ovamo kroz vrata. Ajde ovamo kroz vrata, prolazi. Oj, šta je ovo, jevem te živo. Opet slika, dođu vam, slikam se. Ja sam fotogenčan, bože ti pomozi. O, jesi fotogenčan, zavzi ti. Ne, mi govna. E, im padim, čuj, Digitron. O, jevem te, živote i Digitron. Pa tebi zavlje tri
budale na tvom mozgu, eto ja tebe kažem. Slušaj me, Šone, ako se uspiješ popet ovamo gdje se ljulja, ti si profesionalac. Gdje, ovdje? Ja. Ko neće? Pa ja sam davno majmun bio konjino jedno. Ne tako, ne važi tako, moraš odavde. Odavde moraš. Ovo je malo teže. Nisam ja baš toliki majmun, šta misliš šta ćemo dobiti? Ajde, kišobran da dobiti. Ja ću dobiti ovaj... Ja volim kišobran, bez zemanci. Evo ga se, ovo. Gdje si ružan, Šone? Šut, ko je ti ružan? Ma ovaj trokut. Pa dobro, i ti si ružan jebote on. Ajde da vidimo, ljudi moji, držite fige da dobijem nešto dobro, znači, halu. Volio kišobran, kišobran nisam nikad dobio impe. Aj, trokut sam dobio. Op, dobro. Možeš dva puta odjednom hoditi. Ovdje je malo sistem drugačiji, braćo moja, kao što možete da vidite. Jel, da klikneš dva puta isprve. Moj šut kliknuo sam sad, kontovo sam da ću fejla. Dobro. Možda, možeš i fejla. Opa, ja riješio im, padne, ja živim. Evo ja riješio, idemo dalje. Pa halo, pa ja sam ubjedljivo ovdje pobjedio, budalo jedna. Ko je ba ubjedljivo? Dobro, već ti sad pobjedio, ali sad će impe da pobjedi. Pa ja, pa sad. Red light, green light. Halo, pa idemo, nova runda, nova nada, nova pobjeda. Znači, jesi spreman, samo mi reci. Skoči ako je spreman. Evo, skočio. Evo nas, ponovo green light, red light, jesi spreman? Izvolite, gospodo, evo vamo, izvolite, dobro, hajte. Evo nas, Impadine, može, brate moj. Ja, može. Jesi ready? Ale, ne mi reci, jel ja umišljam ili ja vidim gore pandu nekakvu? Kako balam pandu, gdje vidim pandu? Eno, gore negdje iznad lučke. Joj, ovo ovdje, ja preku da je panda. Ljudi, da li je ovo panda? Ne znam, jel me oči varaju ili je panda, ali ne znam. Mi ili smo čorav ili ne vidimo, nešto jest, bravo. Bravo, ajmo dalje, im padne, evo ga kreći. Jesi zagrio patkice? Jesi zagrio patkice? Pa, valjda sam i zagrio, malo smrde, ali dobro je. Šuti, ajmo mi pogađati im padne, kad će šta biti, a? Ajde ja pogađam, ja ću. Čekaj, svaku koju kažem, veruj mi. Svaku koju kažem? Ja. Aj, može, Borazer. Sam da počni. Hoćeš ti prvi ili ću ja prvi? Ko ćeš prvi? Ja ću prvi pogađati. Dobro, četiri, tri, dva, jedan. Ajmo. Sad je logično green light. Green light, logično. I red light će da bude za jedan, dva, sad. Pogodio si impe, pogodio ja ljudi moj, pa ova impe stvarno pogađa svakat sad. Sad ću, red light će da bude 3-4 sad. O, impe, jes to opet lutka impe. Boga mi nisam. Lažiješ, lažiješ 100%, laži. Ljudi, opet je lutka posto. Aj ti sad pogodio. Sad. Oj, pogodio. Aj ti pogodio, ili moguće češće? Pogodio, svidi ovo bogat, ma usralo me Boraza. Usralo me, 100%. Trčim, evo sad ću, neću stat Šone, neću stat ću. Oj, dobro je što nije stao, dobro je. Ja ne mogu da vjerujem, pa sekunda mi je fala, pa metar. Halo Roki, pa ništa se ne skiraj, pa ja ako da sam znao kaj će ti da umriješ. Jel spektetaš impe, daj mi reci? Spektetam, vidi ga, jedini se ti krećeš, šta ti, aluba? Pa master bola, master. Šone? Vidi ovu, vidi, aha. A da ti možda slučajno nis lutka. Ko bolan slučajno? Majmune, jedan ti lutke! Pa, ko je lutka? Ni ljudi! Vidim ja, čudno mi što sam ja dva put pogodio red light. Pa nije, impe to, ja tebi da se osvijetim za ono u tvom videu, konjino jedna. Majmunski, ja se nadim. Pa ti si majmun, majmune, majmunski, konjasti, nije bilo i ja. Nek si poginuo, tako si ja slučajno prisni double way. Zaslužio. Pa ne veze, ne, morao sam ja, to sam ja namjerno umro ljudi moj, morao sam im padne malo da te trolim, brate moj, nemoj da mi zamjeriš. Neka, nikad te impe bude trolom, ne zbi se. Jel kontaš ti otkud meni Robux, sam to mi reci. E to nemam pojma, jer znam da nisim. Kupio, samo, halo, to je namjenjeno bilo da kupim Robuxe samo kako tebe zazodam. Ma zato i nisam kontao da si ti lutke, jer znam da nemaš Robuxe, kontam otkuti čovječe. Pa eto budalo, je pa sve sam ja to znao, konjino jedan, nema veze. Ljudi moji, slušajte me ovako, mi idemo da odigramo još jednu ovu rundu kolačića i onda ja mislim da će to da bude tu od prilike. A vi probajte dole u komentarima da pogodite da li ćemo da preživimo, znači pitanje je sad. Impe, daj mi reci jednu stvar, brate moj. Koji je najteži znak koji si ti dobio ovdje? Joj, ne znam iskreno da sam ikad dobio ovaj kad kišobran. Pa ne znam, ja zato bi volio da dobijem kišu, ja kontam da je meni trokut bio, ne krug je meni, ja sam imao sam trokut i krug, ne znam da sam ikad šta drugo dobijem. Ja sam zvijezdu imao. Jel sam i ja možda jednom zvijezdu, ne znam ljudi, daj mi jebalan ovaj kišobran dobit, pa makar i poginu odmah, ajde hoće li ovo da hrini. Jesi prošli put trokut dobio?
Sad ovo, ja jesam. Što? Pa onda ćemo ovdje samo izgleda trokut može i dobiti. Pa ne znam, šta si ti dobio, si ti trokut dobio? Isto trokut, a evo i sad ću sigurno doći. Ne, ja mislim da sam jednom kad smo za tebe snimali da sam ja dobio čak krug, ali nisam siguran. Evo ga ljudi moji, kreće ovo, ko je napisao da ćemo da preživimo GG, ko nije, i za njeg GG, opet trokut. Pa šta je ovo? Sad ću ja probat impe ovo iščitovat. Kako? Pa da više puta probam klik, evo ga! Jesam ali uči. Pogide jako kiflica, jesi ti uspio? Pa ja sam 2-3 puta i pogide. Jesi proživio ljeba? Ja proživio, pobjedio. Ljudi moji, nema veze braća, vidjeli ste sami. Hoću ja da pokušam da iščitujem. Sve u svemu, iskreno se nadam da ste vi u ovom videu uživali. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna. I to je to. Veliki, veliki pozdrav, što vidimo se i čujemo uskoro. Poj.